Dragi učenici, dragi kolege, ovaj video će biti posvećen glagolima être i avoir i nekim genijalnim idejama kako da učenici lakše zapamte glagole être i avoir, jer kada radimo passé composé dosta nam je potreban, ali nekako oni znaju kada ih pitamo glagol être, oni će ga onako izdeklamovati odmah, ali ili avoir, ali nekako da se sete uvek mešaju ova dva glagola. Pa, ajmo da krenemo. Dakle, glagol être ima značenje jesam i on glasi je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Inače, ovo je prezent i être u prezentu ima značenje ja sam, ti si, on je, ona je, mi smo, vi ste, oni su, one su. Dalje, kada učimo prezent glagola avoir, j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Inače, avoir ima značenje imati, pa j'ai znači ja imam, tu as ti imaš, il a on ima, elle a ona ima, nous avons mi imamo, vous avez vi imate, ils ont oni imaju, elles ont one imaju. Ali, kažem, oni se kao pomoćni glagoli upotrebljavaju u građenju složenog perfekta, prošlog vremena, takozvanog čuvenog passé composé-a, dakle le passé composé. I stižemo do dela zanimljive ideje. Ovu ideju je osmislio Andrej, 7. razred. I ja sam je kreirala u Canvi da bude preglednije. Evo ga glagol être. Ono što smo uočili je da glagol être počinje ili na slovo s kada ga pišemo ili na slovo e. Ali ova ideja je genijalna jer evo strelici, imamo jedno veliko slovo e koje je sastavljeno iz strelica i tu gde su crvene strelice tu su i oblici koji počinju na slovo s, a ovde gdje nam je ova uspravna linija, dakle u prostoru između strelica, plavom delu, tu nam je oblik glagola être koji počinje na slovo e, pa da ih čujemo. Je suis, tu es, il est, ili elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Sada se nadam da ćete uspeti lakše da zapamtite ovo, da će vam ovo ostati u sećanju. Još jednom, Andrej je osmislio ovu ideju, genijalnu, ja sam je kreirala u Canvi, a ono što nam je ostalo je glagol avoir. I evo kako sam ga ja osmislila, koja je neka moja asocijacija uz crtež, to je Eiffelova kula koja je crvena i jedna krofna, trebalo bi da liči na krofnu u obliku slova o, jer glagol avoir počinje ili na slovo a, kada pogledate oblik u prezentu, ili na slovo o i to samo u poslednjem licu. Zato ova krofna na kojoj je Eiffelova kula. I evo kako zvuči. J'ai, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. I svakako kada je deo složenog perfekta passé composé-a neće se on prevoditi sa imati, već naravno normalno prošlim vremenom. Ja sam, recimo, j'ai parlé, ja sam pričao, tu as parlé, ti si pričao ili pričala, il a parlé, elle a parlé i tako dalje.
Nadam se da vam se ove asocijacije dopadaju, da će vam biti od koristi. Dakle, ovo vam je asocijacija za pamćenje, bolje zapamćivanje glagola avoir, a evo je i za etr. Pa sada, kada i kažem ovaj glagol se menja uz etr u passé composeu, nadam se da ćete se odmah setiti ovog slova E sa strelicama, ili kada pomenemo glagol avoir, da ćete se setiti Eiffelove kule sa krofnom, a ja pozivam sve učenike da slobodno nacrtaju neku svoju asocijaciju. Možda vi dobijete još bolju ideju kako mi ovo možemo da pamtimo. Otvoreni smo naravno za predloge. To možete da mi predate na času, možete da pošaljete na mail, u Google učionicu u okviru recimo one dodatne kreativne nastave. I ovaj poziv je otvoren cele godine, iako nam je sada najpotrebniji, jer već sledeće sedmice nam je pismeni zadatak, tako da očekujem i vaše kreativne radove. Pozdrav!